Dobar dan, dobrodošli na YouTube kanal Igrač više, prvi specijal u nizu. Danas ćemo rangirati dresove Premier lige od najgoreg do najboljeg, a ko je bolje u tome da nam pomogne nego ekipa iz humanitarne organizacije Dres za SMS. Momci, pre svega, dobrodošli u naš skromni studio. Volio bih na samom startu se predstaviti i da objasnite gledalcima tačno čime se bavi vaša organizacija i kako oni mogu da se priključe svoj humanitarnom radu i da kažemo da osvoje vredne nagrade. Bolje vas našli, hvala vam na gostoprimstvu. Što se tiče naše humanitarne organizacije, mi postojimo otprilike 1.5 godina. Ono što je cilj naš jeste naravno da se pomogne ljudima, a sve to kroz poklanjanje dresova. U pitanju su originalni dresovi koje poklanjamo na svake 2 nedelje i može se učestvovati tako što se šalju humanitarne poruke. Znači imamo 3 koraka za učešće. Prvi korak je da zapratite naš profil na Instagramu koji se zove dres_za_sms. Evo, to ćemo ispisati na ekranu, znači možete naći ovako tačno stoji. Zatim da ostavite komentar na našu objavu, pošto humanitarna akcija traje 5 dana, u tih 5 dana možete ostavljati komentare. Minimalno je 1 komentar, maksimalno je 5 komentara sa označavanjem nekog od svojih prijatelja i ono najvažnije je da pošaljete humanitarni SMS. Najvažnije je da se pošalje humanitarni SMS za osobu po izboru. Znači mi ne definišemo kome ćete vi slati, niti na koji broj koje organizacije ćete slati, nego imate pravo sami to da izaberete i kada to uradite da nam pošaljete dokaz o poslatoj poruci u DM na Instagramu. To je to što se tiče naše organizacije. Kažem, na svake 2 nedelje idu humanitarne akcije i to je to. Je li imate neku cifru, možda koliko ste dresova do sada podelili, koliko je humanitarnih poruka poslato? Da, do sada smo podelili, poslednja akcija se završila nedavno, podelili smo 50 dresova, od toga smo podelili mi kao organizacija najčešće, to jest uvek dajemo originalne dresove, a donacije mogu biti i replike dresova. Naša statistika kaže da smo 42 originalna dresa poklonili i samo 8 replika, što je odlično. I do sada smo prikupili preko 7000 humanitarnih poruka, uskoro se bližimo cifri od 8000. Super, a recimo, molim te, kako dolazite do dresova? Da li dobijate od poznatih, recimo, sportista ili vi sami prikupljate? Kako teče čitav proces organizacije? Naša organizacija, mi svakog meseca, deo nas u organizaciji, učestvuje sa određenom svotom novca i iz tog iznosa koji prikupimo mi kupujemo dresove, sponzorišemo objave, različite sve reklame što nam mogu pomoći reklamne kampanje, da se probijemo, da ljudi čuju za nas, što nam je naravno najvažnije, jer će time povećati učešće ljudi i veći broj ljudi će biti u našim akcijama. A što se tiče dresova, mi ih, znači, jedan način je da mi kupujemo, drugi je da nam doniraju sportisti ili lica koja imaju, recimo, dresove sportista ili tako nešto. I imamo da nam stranice, čak Instagram, koje se bave prodajom tih konkretno replika, oni nam doniraju te replike. Sjajno, eto, da ja kažem jedan možda javni poziv da uputimo svim poznatim sportistima. Ako slučajno imaju viška dresova, da se jave na Dres za SMS organizacije, pišu poruci, eto, 7000 poruka je prikupljeno, jedna prelepa cifra, nadamo se u narednom periodu da ćemo možda malo pomoći da se to i da kažemo poveća, dođe do većeg broja poruka, a eto, ovaj specijal bi započeo za nekih 7 dana otprilike od momentu snimanja ovog podcasta, počinje Premier liga, najjača liga na svetu i mislim da je to sjajan povod da pređemo svih 20 dresova, da kažemo i domaće i strane i treće garniture, neke novine, ko su novi sponzori i tako dalje. A eto, vi ste, da kažemo, ta ljubav prema ne samo humanitarnom radu, nego eto, baš ta usko povezano sa dodelom dresova, pretpostavljam izilazi od vaše ljubavi skupljanja dresova i da kažem, verujem da se razumete poprilično u ovu materiju. Tako je, ja sam i pre ovoga bio kolekcionar dresova i tako je i krenula cijela ova priča. Interesantno mi je bilo da na Instagramu neka stranica recimo poklanja dres i uslovi su samo zapratite, lajkujte i označite prijatelje. Mislim, tu bude po nekoliko hiljada komentara i ideja mi je bila ako bi svako od tih ljudi poslao bar jedan taj humanitarni SMS, to bi bila ozbiljna cifra i tako je sve krenulo. Sjajno. Ništa, ajde da počnemo onda, ja bih krenuo prvo da idemo po alfabetu redom timove i onda ćemo na kraju da svako kaže redosled od najgoreg do najboljeg, naravno, po svom izboru. Da krenemo s Arsenalom. Da, što se tiče Arsenala, Arsenal je ove godine, znači već smo videli sve 3 garniture Arsenala za ovu sezonu. Arsenal je, što se tiče domaćeg dresa, ono što je interesantno jeste da je to dres sa pa relativno sličan prošlogodišnjem, ali imamo kroz ceo dres se provlači slovo A u gotičkom stilu, koje eto simboliše samo ime kluba, a sa zadnje strane dresa se nalazi reč baš Arsenal u gornjem delu dresa, što je stvarno lep detalj i uvek volim kada dresovi imaju što više detalja. Mislim,
da to nije teško napraviti. Što se tiče gostujućeg dresa, gostujući dres vuče na dresove iz, recimo, početka 90-ih, ali moje mišljenje da nije nešto posebno taj dres. Provlače se munje po dresu, neka plava boja je u pitanju, ništa spektakularno, a onda dolazimo do trećeg dresa koji je u pitanju, što se tiče Arsenala, izuzetan. Stvarno jedan od najlepših dresova ove sezone. To je dres koji je povezan sa 20 godina od odlaska sa Highburyja. Znači oni su, prošlo već 20 godina od napuštanja prethodnog stadiona i stvarno je to neki omaž Highburyju i stvarno izuzetan dres. Stvarno. Tako da to je što se tiče Arsenala. A da ovako vas pitam, da završimo Arsenal sa konstatacijom, neka predikcija za poziciju na tabeli. Da li četa Mikel Artete konačno može do trofeja? Pa pojačanja su tu. Sad, to treba sve sklopiti u tim, jer ne mogu, igrač sam izvučno ime ne može doneti rezultat. To mora biti tim. To smo videli kad Paris Saint-Germain konkretno. Prilike pozicija na tabeli za kraj sezone? Pa ja bih rekao Arsenal, tipovi ih tu negde, drugo mesto. Drugo mesto, večito drugi. Da, dobro. Da. Šta ti kažeš? Kako tipuješ Arsenal ove sezone? Za Arsenal? Pa Arsenal ubrajao bih među favorite, ali znate kako, Arsenal je poprilično, bar po nekom mom mišljenju, nepouzdan tim. Tako da uklopljen je to tim, konačno je stigao napadač, stigao je Gyökeres da popuni tu prazninu koju su imali u navali. Ostalo je manje više tu gde jeste, ali mislim da nešto opet fali tom Arsenalu. Ja to sad trenutno ne mogu da artikulišem, ne znam kako, ali prosto oni meni ne ulivaju poverenje, iako su, evo kao što vidite, ja nosim dres Chelsea, a najveći su rival mom omiljenom klubu. Volao bih da se malo to izmeša u toj trci za titulu, pa da neko novi uzme. Volao bih da vidim Arsenal, ne kažem da ne bih, ali mislim da nemaju taj momentum za završnicu. Pozicija, finalna? Pozicija, ajde recimo neka bude drugo mesto. Večito drugo? Večito drugi. Dobro, ništa, da se onda preselimo u Birmingham. Još jedan Španac na klupi engleskog tima, ekipa Unai Emery, Aston Villa. Ko preuzima? Tako je, ja ću govoriti o Aston Villa. Što se tiče Aston Ville, oni su izbacili do sada 2 dresa za ovu sezonu. Prvi dres je potpuno skoro isti kao prethodne sezone i to je stvarno po meni, velika negde greška da ne izmene toliko dres. Jeste da je prošlogodišnji dres bio stvarno lep, ali sam jedini detalj koji oni ove godine imaju u odnosu na prethodnu jeste da je na rukavima se nalazi taj detalj, to je zapravo deo stadiona u Birminghamu, a pored toga nazad je, opet kažem, lep detalj, 1874. godina osnivanja, tako da onako jedan manje više isti dres. Što se tiče gostujućeg dresa, tu vidimo na rukavima arhitekturu samog grada Birminghama i nazad piše Villains kao navijač. Tako da jedna onako lepa kombinacija dresova. A reci mi još samo, da li mogu do Lige šampiona neka određena pozicija na tabeli, predikcije? Pa rekao bih da mogu. Tu su oni u vrhu tabele, možda negde, ne znam, recimo... Da iznenade? Pa da. Dobro. Ništa onda da pređemo na Chelsea, još jedna londonska ekipa, pretpostavljam da ćeš preuzeti svoj omiljeni tim. Hvala, vrlo rado, kao što vidite, ovo je prošlogodišnji dres, do duše replika Kola Palmera. Prvi put su se ovakvi motivi, ajde da kažem, prošle godine našli na dresovima, nekako motiv je bio da ova narandžasta boja, pa kao vatra u plavcima i slično, to je bio neki glavni motiv, ali manje više mislim da je to neki marketing ovih novih američkih vlasnika. Što se tiče novog dizajna, izuzetno mi se jako dopada. Dizajn, da kažem, domaći dresova je baziran na Old City Hallu u King's Roadu u Londonu. Naravno, sama ta arhitektura nosi neku priču, što se meni lično dopada, recimo Hugh Grant, Roman Polanski, Judy Garland, Mick Jagger su se venčali zapravo u tom City Hallu i to onako nosi neku priču i težinu samog tog dizajna i to je neki razlog zašto ga ja i ubrajam među neke moje favorite što se tiče samog dresa. Druga garnitura dresova sa onim crveno-žutim, ono još datira iz 70. godina, kada je menadžer Chelsea bio Dave Sexton. Chelsea je tada inače jako loše stojao, mislim da su čak na 21. mestu u tadašnjoj diviziji završili, ali on je izuzetno bio inspirisan čuvenom mađarskom konjicom, kako su zvali, lakom konjicom mađarsku fudbalsku reprezentaciju, te je on dodao
te motive na tadašnju garnituru Chelsea-evih dresova, tako da izuzetno mi se dopada i ta druga garnitura Chelsea-evih dresova, tako da Super. I što se tiče prognoze, očekujem titulu, ali vidjet ćemo. Pa dobro, posle svetskog klubskog prvenstva, red bi bio da se napreduje na tabeli, ali mislim da Chelsea konačno ima baš lep tim. Mislim da imaju konkurentan tim. Što se kaže, srce očekuje prvo mesto, ali opet mislim da razum naginje ka tom nekom trećem, četvrtom. Opet mislim da tu Arsenal ima momentum, duža ekipa na okupu. Opet u Chelsea je tu jezgore zadržano, ali manje više tu su novi igrači, treba to sad ukomponovati, ali vidjet ćemo. Nadamo se najbolje. Dobro, onda da se preselimo malo u Liverpool, još jednu plavu ekipu, da tako kažem, ekipa Evertona. Što se tiče Evertona, evo to će Milja da nam kaže malo o Evertonu. Aha, Everton, pa opet Everton je jedan od meni jako dragih klubova. Takođe, kući posjedujem repliku Goodison ediciji od prošle godine, pošto Everton se ove godine nažalost seli na novi stadion. Nažalost nekako. Žao mi je samo što nisam bio na tom starom Goodisonu da ogledam neku utakmicu Evertona. Imaš još uvijek priliku, znaš, neće se rušiti. Ženska ekipa Evertona se igra, ekipa. Tako da, ako voliš ženski fudbal, evo imaš priliku da vidiš stadion. vrlo rado, šta da ne. Nadam se iskreno, volio bi svakako da vidim zidine tog kluba. A što se tiče samog tog Evertona, da kažem, dopada mi se novi dizajn. On je posvećen reci Mersey koja protiče kroz Liverpool, tim takozvanim Bromley Murdokovima na Liverpoolu. Tu je sad i Hill Dickinson novi stadion izgrađen. Imao sam prilike stvarno da vidim velelepno izdanje, jako to lepo izgleda, ali kao što moje neko mišljenje da ti stadioni nekako uzimaju tu dušu, pogotovo engleskog fudbala. Svi smo mi navikli na one stare britanske stadione s crvenom ciglom, drvenim onim tribinama i slično, tako da home verzija mi se dopada. Kao što rekao, opet tu malo srca naginje ka tom Evertonu. Sviđa mi se. Što se tiče gostujuće, video sam je, to je neka vosak, čini mi se tako neka. Paskalno-žuta neka verzija. Detalji na rukavima, to sam video i baš sam pročitao na netu, oni predstavljaju tu prugu koja je nekada išla tuda i opskrbljavala te mornare koji su radili na dokovima. Izuzetno fin detalj, ali opet meni nekako ta boja ne ide nekako uz Everton. Tako da A reci mi, predikcija Evertona, opet borba za opstanak, možda neka sredina tabele ili čak iznenađujući vrh, recimo od 1. do 8. mesta, da tako kažemo, neke mesta koje vode u Evropu. Pa videh danas da je Grealish došao. Nadam se da će Grealish doživi karijeru. Jedino ako se otrezni još od one proslave Lige šampiona. Od one proslave, da. Izuzetno bio simpatičan igrač, moram da kažem. Posle te proslave nestao fudbalski rečano. Tako da mislim da će naći sreću pod liverpoolskim nebom, nadam se. Ali manje više meni Everton izgleda isto kao svi prethodnih sezona, iako se rešili Calvert-Lewina, manje više meni to isto, ali opet. Ljuta borba za opstanak. Deli mišljenje, pogotovo što mislim da su mnogo ulagali protekle godine u stadion. I mislim da sada tek možemo očekivati od Evertona nešto kad imaju stadion da ulažu u tim. Korak ispred. Nekako i fokus verovatno na stadionu, na tim nekim stvarima. Ne verujem da je baš tu fokus na rezultatima, ali neka sredina, vidjet ću. Dobro, onda da se vratimo opet malo u London. Meni je jedna od najomiljenijih ekipa, pogotovo naravno i zbog Saše Lukića i zbog nekada Aleksandra Mitrovića, a i dres koji trenutno nosiš, pa da vidimo nove garniture Fulama. Evo ovako, što se tiče Fulama, da ja isto volim Fulham, generalno sjajna ekipa i mislim da imaju izuzetnog trenera i da mogu mnogo, kada bi bilo još više ulaganja u taj klub, mislim da bi to moglo mnogo bolje, da bi moglo biti nešto čak kao Aston Villa neka priča, ali što se tiče ovako dresova, domaći izuzetno lep dres, u pitanju je dres Adidas je proizvođač i nazad na dresu se nalazi, kao i prethodnih godina, nalazi se cottage balcony, to je zapravo balkon, deo stadiona, koji je bukvalno jedna kuća sa balkonom koji ima taj rad unikatan i oni to stalno stavljaju u poslednjih sezona na dres nazad, a ovde se
posebno je što se kroz ceo materijal po dresu provlači taj cottage balcony, tako da onako jedan baš lep detalj i sviđa mi se kako izgleda taj dres. Što se tiče gostujućeg dresa, gostujući dres je onako vrlo interesantan, ne znam da li ste uspeli da ga vidite, to je dres iz 90-ih, grb je iz 95. i zapravo je dres po uzoru na onaj na prelasku milenijuma, znači 99-2000 sezona, onako vrlo interesantan dres, ne znam da li će se ljudi složiti, nekome se sviđa, nekome ne, baš su podeljena mišljenja. Meni lično moglo je dobra ideja, ali mislim da je moglo bolje. Super, a reci mi, Marko Silva, da li može napravi iskorak ove sezone? Fulham je nekako, on je sjajan trener i ja stvarno volim igru Fulhama i mislim da čovjek pravi čuda sa igračima koje trenutno ima. Da li možda neki vrh tabele u smislu top 8, da kažemo? Pa top 8 realno može, ali kažem, mislim upravo to što si sada rekao, mislim da je to, on čuda pravi sa tom ekipom, znači mislim da drugi trener u takvoj poziciji pitanje da li bi to bilo to. Da. Dobro. Ništa sada, ajde, moj omiljeni tim za koji ja navijam, ajde, Fulham je simpatičan i najviše ga volim iz Londona, ali sledi Liverpool. Dobro. Što se tiče Liverpoola, ja sam bivši navijač Liverpoola, ali ne zbog toga što se ja razočarao Liverpool ili šta već, nego prosto previše volim fudbal da bi se vezivao za jedan tim i odlučio sam da više ne navijam ni za jedan tim, nego da navijam za fudbal u globalu, odnosno zapravo za igrače i za timsku igru i za ono što nosi ta lepota fudbala. To je ono što me zanima. Što se tiče Liverpoola, Liverpool je posljednji izbacio dresove, zapravo čekao se, oni su imali ugovor sa Nikeom, čekao se završetak ugovora sa Nikeom i tek početkom ovog meseca, avgusta, su oni promovisali svoja 2 od 3 dresa. Što se tiče domaćeg dresa, to je definitivno... Oni su se vratili na Adidas, tako be? Tako je, vratili su se na Adidas. Posle dugo niz godina. Tako je, i to je zapravo omaž onom dresu iz 2000-ih, znači recimo 5., 6., 7. i tako dalje. One najslavnije One čuveni Carlsberg. Tako je, čuveni Carlsberg i najslavnije ere kluba, finale u Istanbulu protiv Milana, jedno, drugo. Znači izuzetno interesantan dres, ali opet nekako nedostaju mi detalji. Evo, ja zapravo nemam šta ni da kažem za to, osim ovoga što sam rekao. Gostujući dres, ista varijanta, samo su okrenuli belo sa crvenim. Znači, jednostavno nemam nešto posebno da kažem i poslije ću u svom rangiranju reći gde se nalazi za mene. A reci mi, bolje Nike bio ili ti se sad više sviđa Adidas? Pa što se tiče Nike-ovi dresovi su izuzetni i stvarno imali smo prilike da vidimo konkretno Chelseajev dres prošlogodišnji, gostujući dres. Eto sad ne znam koliko naša publika se razume u to. Veći klubovi prave dresove, 2 garniture dresova. Prave zapravo dresove koji su navijačka verzija i igračka verzija. Znači vi možete da kupite za otprilike oko 80-85 funti navijačku verziju, a za nekih 120-125 funti igračku. To je isti dres kakav igrači nose na terenu. I recimo kod Nike je izuzetno dobra ta navijačka verzija. Video sam je uživo, izuzetan dres. Recimo kod Adidasa su oni manje više svi isti i sad je Adidas uzeo primat u svetu fudbala, najviše dresova ima Adidasa i svi su na isti kalup. Samo se bukvalno menjaju boje dresa, grb i sponzor, to je to. Sve isti dresovi. Mislim da je to za tako velike klubove kao što je Liverpool, kao što je Chelsea, mislim da to mora bolje i da bi oni trebali da insistiraju na tome da za njih se pravi posebno. A sad ostalima, okej. Dobro, reci mi, da li možda mogu ponovo do titule nekim čudom da Liverpool, eto, posle 30 godina su osvojili prvu titulu, pa sad drugu, a da li možda mogu da vežu 2 za redom? Da, mislim da da, mislim da je to najozbiljnija ekipa sa ovim pojačanjima i to mislim da tu nema uopšte dileme, da li su oni, mislim da su oni prvi favoriti za osvajanje titula. Ništa, se predstavimo u Manchester. Prvo ćemo svetlo-plavi deo Manchestera. Ekipa Pepa Guardiole, ponovo prvi menadžer u istoriji koji je potrošio više od 2 milijarde na transfer igrača. Od januara je potrošio, ja mislim, skoro pola milijarde. Da li mogu da se vrate u onu čudesnu formu koju su imali pre nekoliko sezona kad su osvojili Ligu šampiona, ona čuvena tripleta, ali eto vidim da se Rodri opet povredio, znači kreće nova sezona opet bez Rodrija, ali eto da vidimo nove garniture Citya i da vidimo predikcije. Evo, ako što se tiče novih garnitura Manchester City-a, ono što je interesantno jeste ta domaća njihova garnitura. Po prvi put u istoriji na domaćoj garnituri City-a možemo da vidimo oni to zovu sash, odnosno taj dijagonalnu, ajde kažemo, liniju po dresu. To nikada nije bilo na domaćem dresu i iskreno ja nisam neki veliki ljubitelj toga, tako da mislim da ta domaća garnitura po meni ništa posebno nismo dobili. To je čak po meni i naružilo dres, a ono što smo imali i ranije je tu,
sa zadnje strane se nalazi natpis City i ono što je interesantno, oni jedini u cijeloj Premier ligi uz kupovinu dresa dobijate i dres u poklon kutiji. Doduše, to se plaća nekih 5 funti više, ali, to jest uračunate u cenu, ali dobijate znači, i tu kutiju. Što se tiče gostujućeg dresa, to je, u pitanju je dres crne boje, interesantnog izgleda i inspirisan je, eto, jedan onako interesantan podatak, prvim poznatim dresom Manchester City je iz 1884. godine. Tako da, onako, dosta ljudi se pitalo i vidim da su podijeljena mišljenja zašto crni i tako dalje, ali eto, to je razlog gdje su oni našli inspiraciju znači, za taj dres. Što se tiče predikcija, mislim da je City u periodu tranzicije. To je evidentno, to je ekipa koja je dala svoj maksimum, istrošili su se, to su igrači već na zalasku karijere i mislim da je bila neophodna promjena. Ta promjena se desila ovdje u ovom slučaju prinudno, jer bukvalno su počeli loše rezultate, oni su morali da reaguju, vjerojatno su se nadali da će još neko vrijeme moći da se gura tako. Dovedena su mnoga pojačanja, kako će uklopiti to sve ne znam. Radujem se da vidim Ryana Cherkija ili Cherkija, mislim da je izuzetan fudbaler i žao mi je što nije možda došao i u Liverpool, ali eto, verujem da možemo od njega mnogo da vidimo, možda jednog novog Azara. Art Nuri, moraš njega spomenuti. Art Nuri, naravno, obožavam tog igrača iz Wolvesa, smatram da je izuzetan levi spoljni i tad sam ga gotivio, žao mi je što nisam kupio njegov Wolvesov dres. A sad da vidimo, naravno, Manchester United, da li može da se desi povratak velikana ili još jedna čudesna sezona Manchester. neartikulisanih rezultata? Mislim da se tu sve može očekivati. Što se tiče Uniteda, ja bih tu sve očekivao, ali izuzetno mi se dopadaju pojačanja koja su dovedena. Šeško, imao sam prilike uživo da gledam njega, gledao sam čak i treninge neke njegove na internetu. Šeško je fizički veoma dominantan igrač. Ne znam da li ste videli, nedavno izašao snimak koliko skače zapravo. Začkucavanje, kako igra košarku. Kako igra košarku. Šeško. Dečko je neverovatan. Em što je brz za tu visinu, čak brži nego Ibrahimović, ono što je bio, bolje se i kreće. Bar to je neko moje viđenje koje ja sad gledam s tih nekih, hajde da kažem, fizičkih strana. Dobro, ima i putanju Erlinga Haalanda, realno. Iste karijere, sad dolazak u Manchester na neki način opet. Salzburg, Leipzig, United. Mislim da će se uklopiti, očekujem maksimalan impakt od njega u tom napadu. Tu su mu Beuma, ne treba trošiti reći stvarno, Beuma, videli ste ga prošle godine u onakvoj ekipi Brentforda. Šta je radio? Kunja, sad opet Brazilac je nepouzdan, imao je svoje bubice prošle sezone, videli smo, ne mogu da garantujem, što se kaže, ništa za njega. Ekscentričan je, dosta može da iskuči iz tog šablona, ali opet mislim da je Amorim dosta veoma onako trener koji je onako koji slaže tu kockice, gleda da bude malo nezavisan od tog menadžmenta Uniteda koji mu verovatno nameće neke svoje ciljeve koje on čovjek verovatno se ne slaže s njima. Mislim, osjeti se to. Izuzetno mi se dopalo što se na kraju, recimo, prošle sezone u posljednjem kolu izvinuo navijačima za loše rezultate. Najavio je odmah na kraju sezone rebuild ekipe. Otišli su Johnny Evans, Eriksen, na izlaznim vratima je Højlund, Garnacho. Mislim da čisti prvo slačionicu i da pravi neku zdravu osnovu. Nadam se da će biti u top 6. A nova priča, novi dresovi? Nova garnitura Uniteda mi se izuzetno dopada, pogotovo ova treća verzija. Ja bi to je omaž Eriku Cantoni, inače i toj sezoni iz 90-ih, jako mi se sviđa. Ova home, manje više mi je to sad, ajde da kažem, vizualno isto, iako je taj omaž i Old Traffordu stadionu, ali meni iskreno najviše upala ta treća. Nedavno je kao bio onaj leakage kao fotografija i stvarno mi se sviđa. Koliko sam vidio, mislim da se cena kreće od nekih 125 funti. Jeste, za igračku verziju, da. Za player verziju, da, kažem. Tako je. Mislim da je 125, nisam sad 100% siguran, ali ja bih nju izdvojio, jako mi se sviđa, dok ovo manje više Manchester i crveno, ne bih sad tu neke preterane detalje dresa ulazio. Treća verzija za mene definitivno. Bih možda samo da mi se jako dopada detalj na tom domaćem dresu Manchester United, onaj nazad teatar snova. Mislim da je jako lep detalj. Možda nije ni mogao biti bolji detalj. Jeste. Upravo to, da. Znači Manchester povratak na velika vrata, nadamo se. Nadamo se, iskreno se nadam. Evo, priča se da će možda i Donnarumma doći, tako da će se popuniti ta rupa na golu. Pa dobro, ja kao navijač Liverpoola, iako mi je bilo simpatičan taj njihov pad,
Sam je već ima, malo mislim, dosadno, jeste. nedostaju malo u toj borbi za vrh. Nije Premier Liga to bez Nije to, Manchestera u jeste. vrhu. Možemo mi Tako da je. pričamo šta je. Dobro, ništa, ajmo malo na sever Engleske. Imamo pa možda najbaksuzniju ekipu što se tiče transfera ove sezone, ekipa Newcastle, koji su na kraju doveli Thieua iz Milana kao napadača posle silnih pokušaja. Kako vam se čine dresovi za novu sezonu što se tiče Newcastle i predikcije? Newcastle, isto meni jedan od simpatičnijih, iako su ajde crno-beli, da kažem, jedan od simpatičnijih klubova, pogotovo jako mi se dopada taj njihov rivalitet koji imaju sa Sunderlandom. Nažalost, nije im ispao transfer period kakav su očekivali. Vidim, ima neke priče sa Jacksonom. Chelsea gleda da se riješi Jacksona s obzirom da je gužva u napadu. Volio bih njega da vidim, novi početak za Jacksona, totalno nova sredina. Dresovi mi se sviđaju, to je ona njihova klasik crno-bela. Video sam to se zove, našao sam baš na internetu, Shepherd check se zove taj mali detalj koji imaju, taj štof, što kaže Nikola. To mi se izuzetno sviđa i video sam da iza ima ona Jordi fraza, how are the lads, to oni česti na stadionu izgovaraju i sviđaju mi se ti minimalizmi koji sad da kažem ne vide ono što se kaže slobodnim okom, to mi se dopada. Također video sam i ovu gostujuću verziju, to je omaž Tyne Bridgeu u Newcastle. Sviđa mi se, ništa posebno, ali ok, zeleni je dres. I treća verzija, onako, ona mi više ima tu neku sentimentalnu vrednost, iako sam tad klinac bio, ali volim ja da zađem u te neke istorijske tokove, to je omaž generaciji iz 97. 98. koje je Kenny Dalglish bio trener inače. Tako da ima tu neku, ajde da kažem, dozu sentimenta, bar kako ja to vidim. Jednostavno volim te retro dresove, volim da se vratim malo u prošlo što se tiče fudbala, tako da mi se dopada. Standardno sve, drže se njihove priče i to je. I tu je po prvi put se na tom trećem dresu, prvi put se na Newcastleovom dresu nalazi onaj stari logo Adidas, taj 3-4 logo, da. Jeste, to je prvi put sada prisutno. To je prvi put isto, da. Dobro, to je što se tiče Newcastle, samo još predikcije za Newcastle. Ne bih ja otpisivao taj tim, neka bude neka sredina tabela i recimo 8. pozicija. Ništa, pošto sam ja rekao da ćemo ići po alfabetu, ali pošto sam gledam na flash scoru, od alfabeta nema ništa. Sledeći je Sunderland, najveći rival Newcastle, još jedna ekipa sa severa Engleske. Pa Sunderland... Povratak uz Premier ligu. Sunderland izuzetno simpatična ekipa, jako ih cenim, crveno-beli su, ja sam zvezde, tako da volim i Sunderland, da što se kaže s te strane. Sunderland, to je standardno na njihova traditional, Hummel. Hummel je radio dresove. Što se tiče ovih gostujućih, to su plavi, omaž sezoni 89. 90. 91. negde. Logo iz 60-ih sa onim brodom i tu mi se recimo izuzetno dopada taj natpis koji imaju gde piše City by the Sea i tu su sa unutrašnjeg dela dresa su vidljivi, mogu se naći stihovi pesme, to je pesma koja u suštini koja govori da oni zapravo dolaze sa mora, sa obala i u suštini daje taj omaž gradu kao obalskom. Tako da izuzetno su vezani za taj njihov reljef, za geografiju. Što sad pričam naravno o dresovima. Izuzetno mi se dopada ta tematika, tako da sviđa mi se generalno sve o Sunderlandu, počevši od onog Sunderland Till I Die serijala na Netflixu. A što se prognoze tiče, pa... Ljuta borba. Ljuta borba. Vrlo teško. Dobro. Vraćamo se malo u London, londonski pevci. Dolazak Thomasa Franka, verovatno nova era Tottenhama. Po ko zna koji put nova era. Opet ja Tottenham. Kod Tottenhama bi izdvojio crnu verziju. Njihov jako mi se dopada. Crni dres, crne su i štucne, crni i šorc. Imaju, ne znam da li ste film videli, kao 2082. godina, dres je u fazonu tog, kako da kažem, body armora. Jako lepo izgleda i jako elegantan. Izdvojio bi tu crnu garnituru. Ova domaća manje više klasik, samo što je sada, ja mislim, na sredini grb, je li tako? Na sredini grb Tottenhama, ali ta crna mi se izuzetno dopada, čak mi je možda u top 5
čak mi je možda u top 5, dobro, odlično stoji Solankiju i Sonu, sad već bivšem igraču, znači ono bukvalno kogod se sliko stoji top. A što se tiče sa Thomasom Frankom, moje neke predikcije, izuzetno dobar trener, vidjeli smo šta može sa onakvom ekipom Brentforda u Brentfordu. Ja Tottenham vidim u top 10, ajde neka budu ispred Newcastle, ću ih staviti, neka budu 7. Dobro. Još malo da se zadržimo u Londonu, čekićari, West Ham. West Ham, odlična ekipa, ja ih volim, gledao sam ih kad su bili ovdje protiv TSC-a i eto imam da se pohvalimo lep dres koji su mi potpisali David Moyes, Zuma i Souček, tako da volim jako čekićare. Što se tiče domaćeg dresa, po meni najlošiji domaći dres u posljednjih nekoliko godina West Hama, mogu je to mnogo bolje. Vrlo sveden, umbro, ne znam, bez detalja, vrlo slabo. Što se tiče gostujućeg dresa, klasika nazad je, su 2 čekića ukrštena i on je inspirisan onim iz 96. 97. i taj dres mi se dopada. I to je izuzetno lep dres, onako neka šampanj, krem, boja, ne znam, tako nešto, izuzetno lep dres i nastavili su sa tim da su prethodnih godina stalno imali te gostujuće i treće izuzetno dobre, ali bio je i domaći, po meni ne. Što se tiče predikcija za West Ham, ne znam. Mislim da još uvijek to nije ekipa ozbiljna. Ima tu igrača, ali neverovatno je kako su ti igrači nekako loše uklopljeni. Ne znam, tu je taj Ward-Prowse došao kao glavni igrač Southamptona, ništa, ne znam. Mislim da tu otišao sad Antonio, ne znam, poslije one velike povrede i to. Ne znam, mislim da ne vidim nešto veliko poboljšanje za West Ham, a ne vidim da su nekog nešto posebno dodali. Kudus je otišao. Da, Kudus je otišao. Dobro, imamo još jednog povratnika u Premier Ligu, ekipa Burnleya. Ekipa Burnleya, izuzetno simpatična, sad opet meni je Burnley u Engleskoj jedan od, da kažem, omiljenih gradova. Imao sam prilike više puta da odem tamo. Pogledao sam i neke utakmice na Turf Mouru, publika izuzetno temperamentna. Tu sam čak čuo prvi put neke engleske psovke za koje ne mogu da se prevedu na srpski. Mali gradić, poznat po proizvodnji pamuka. Izdvojio bih njihove domaće dresove, ima reljef, to je taj Pendle Hill, taj lankaširski ta brda, predeli, jako lepo izgleda, pogotovo u nekom periodu od aprila do avgusta, neverovatno nešto, tako da njihov domaći dres. Što se tiče onoga gostujućeg away, to je Sky Blue, ništa posebno, ali baš sam našao šta je inspiracija. Inspiracija je kao Soundwave, neka tematika, u suštini da ih huk navijača prati na gostujućim terenima. To je prošle godine imao Ipswich sa onim roznim dresom, upravo to čak su kao onaj riječ pesme su onom kao Soundwave-u, baš Ed Sheeran. Wolverhampton ima isto nešto identično ove sezone, ali doćemo do njih, ali Burnley i da dođemo do tih predikcija, lepa stupa jačanja, došao je Kyle Walker, ostao je STV, onako poprilično pouzdan igrač, tako da sad otišao je Trafford, mislim da je to hendikep, Trafford ipak držao tu gol liniju, golman koji drži rekord po broju clean sheetova u Championshipu, nije mala stvar uopšte, tako da Burnley, očekujem ih iznad crte. To jest, volao bih iznad crte, pa tako da bude 1-2 mesta iznad, volao bih tu da ih vidim, nek bude to moja posljednja, da kažem. Super. Ništa, imamo sada osvajače Community Shielda, iznenađujući osvajače Community Shielda, ekipu Crystal Palasa. Da, što se tiče Crystal Palasa, čak bih rekao da je to, mislim, izuzetan posao trenera. Taj trener je, vidi se, mislim, to je on je Austrijanac, jel tako beše, i Glasner je izuzetan trener, vidi se ta sistematika, taj bavarski pristup, nemački u stvari pristup svemu tome, izuzetan trener, tako da mislim da možemo očekivati mnogo od Crystal Palasa ove sezone, ali ono što mi se ne sviđa su njihovi dresovi. Crystal Palace već nekoliko godina sarađuje sa Macronom, Macron pravi po meni najbolje dresove trenutno uz Hummel, sa puno detalja, sa izuzetnim materijalima, izuzetni dresovi, ali ne sviđa mi se već nekoliko godina Palaceov dres, želja mi je da kupim taj dres, ali nije to. Što se tiče domaćeg dresa, on je po uzoru na dresove 90-ih, ništa spektakularno. Što se tiče gostujućeg dresa, zlatne boje, verovatno pretpostavljam nešto onako u fazonu, mi smo šampioni, nešto u tome omaž, ne znam, zaista nisam oduševljen. Prvi FA Cup u istoriji, mislim, razumimo ih. Da.
Dobro, a Crystal Palace, nadamo se nekoj visokoj poziciji na tabeli. Da, definitivno mislim da sigurno u top 10, a rekao bih možda čak može i do, ne znam, top 7, neka Evropa možda bi mogla, realno. Namučili su Liverpool juče poprilično. Poprilično. Dobro, sad imamo jednu ekipu koja je poprilično, pa nije poprilično, nego je totalno različita od prošle sezone, ekipa Wolverhamptona, koja je napravila jednu veliku rasprodaju i čeka nas jedna zanimljiva sezona što se tiče Vukova. Vukovi, iskreno očekujem ih u borbi za opstanak. Ajde da krenemo od predikcije što se tiče Wolverhamptona. Iako su mi izuzetno simpatični bili čitave prethodne sezone, imao sam čak i Strand Larsena, držao sam ga i njega i Kunju u fantaziju tokom čitave sezone. Nažalost, mislim da neće to biti to. Ne znam kako će. Bez Kunje, bez Nurija, oni su ipak držali tu ofanzivu. Koliko god Art Nuri igrao nazad, on je išao duboko napred. Ne znam kako će Strand Larsen sam tu da se snađe. Pokazao nam je da može da da go iz nekih, da sam kreira situaciju, videli smo, ali ja njih očekujem u borbi za opstanak. Što tiče tih dresova, to je ta njihova Classic Gold, ali ima detalje. Detalji su omaž Molineux Groundu, to je park u Wolverhamptonu, u gradu Wolverhamptonu. Bukvalno iz ptičje perspektive ti fontane i jezerca koje se tu nalaze. Sam taj naziv stadiona Molineux, to je prezime familije koja je držala taj čita posed, čita park tu u Wolverhamptonu, tako da u suštini standardno je to, manje više meni to isto izgleda, samo što imaju onaj natpis, onaj one pack, kao čopor Vukova. Što se tiče away, tu imaju onaj nadimak Into the Den kao u jazbinu. Iskreno ne znam šta im to tačno znači, s obzirom da Molineux nije baš jazbina, kao kod Millwalla, ajde. To je tirkizna osnova i navodno je inspirisan uglastom arhitekturom Molinjua. Iskreno ništa posebno. Navikli smo svi na Wolverhamptonu, taj gold i to je to. Ne? Super, to je to što se tiče Vukova. Sledi ekipa koja će se gotovo sigurno pratiti u Srbiji naredne sezone, to je ekipa Bormuta, najviše zbog dolaska Đorđa Petrovića na gol. Na gol, kako se ono beše, Trešnjice, ali tako? Trešnjice, popularne Trešnjice. Ekipa koja je prodala praktično čitavu zadnju liniju, koja je bila poprilično sjajna prošle godine, zato i ne znam da li stavljati Đorđa Petrovića na gol u fantasy timu, ali recimo vidimo šta znamo o garniturama Bormuta za ovu sezonu i predikcije. Ovako što se tiče Bournemoutha, sjajan potez dovođenja Petrovića, izuzetan golman, velika greška Chelsea, to će se tek pokazati. Što se tiče dresova, Bournemouthov domaći dres vrlo sličan prošlogodišnjem, sad sa zlatnim detaljima. Onako fino izgleda taj dres. U pitanju su čak i na tom crvenom delu kao peščane dine, pošto su oni isto da kažemo grad na obali, tako da imaju te momente što se tiče toga. I nazad se naravno nalazi AFCB, odnosno to je idu dva slova pre, pa onda Bournemouth, odnosno 3 slova pre, pa Bournemouth. I gostujući, zapravo neka sad crno-plava kombinacija, nešto, ne znam, verovatno naprave kontrast ovome, mislim, ne vidim ništa posebno, neku vezu sa nečim kod Bournemoutha. Što se tiče predikcije, ne znam, zaista, Huijsen, sad za Barnji, valja, da li je prešao, nije, verovatno jeste. Očitavo zadnje. Mislim da to, Kerkez, mislim, teško, takav tim to ne može da nadoknadi lako. Dobro. Imamo jednu ekipu sa juga Engleske. Meni je poprilično onako simpatična ekipa. Radi se o Brightonu. Da, što se tiče Brightona, izuzetno isto simpatična ekipa i meni godinama posluju neverovatno. Čuveni Moneyball. Da, znači nemoguće da jedna ekipa tako dobro posluje. Zaista to svaka pohvala za to. Igrač kog sam jako voleo, otišao nažalost prethodne sezone iz Premier lige je bio Pascal Gross, mozak fudbala. Što se tiče Brightona, ovako, oni su izbacili, znači imamo zapravo 3 dresa, 2 su izbacili, jedan je prošlogodišnji, oni imaju jako dobru foru da dres koji je prošle godine bio druga garnitura, ove godine to postaje treća garnitura. Time, ajde da kažemo, ekologija, štednja i tako dalje, lepi momenti. Što se tiče domaćeg dresa, vrlo sličan, ima sada neke te zelene boje, prošle godine su bile žute boje, bio onako konkretno dobar dres. Što se tiče gostujućeg ljubičast, nisam ljubitelj nešto ljubičaste, roze i tako dalje, ali ovaj dres lepo izgleda. Tako da to je to, a treći je znači prošlogodišnji, drugi žuta boja.
interesantno, onako old school. Super. Predikcija Brightona? Predikcija Brightona, Brighton, pa ne znam, Joao Pedro je otišao, ne znam, mislim da to teško. Ian Ferguson je isto negde, Roma. Teško. Dobro. Selimo se u Leeds. Ekipa koju stvarno gotivim još iz perioda, mislim, početak 2000-ih, čuveni Leeds, ali posle, na primjer, počeo sam ih pratim zbog Marcela Bielse koji je pravio haos u tom klubu. Sad oni su povratnici u Premier ligu, meni lično imaju sjajne dresove. Evo, Minjaće na Leeds, tu se slažemo, meni su isto strašno simpatična ekipa, ali čisto da znamo, nije to više ona ekipa od Bielsa, iako sam ih ja tad gotivio, to je sad totalno drugi tim. Volio bi da ih vidim i naredne sezone u Premier ligi, ali isto očekujem im tešku, ljutu borbu za opstanak, iako je manje više taj core tima, opet koliko sam video, zadržan. Što se tiče dresova, kao što si rekao, uvek simpatični dresovi, jednostavni, oni furaju taj njihov stil, dopada mi se. Detalj koji je meni upao u oči što se tiče Leedsovih dresova su detalji na okovratniku i ovde na rukavima. To je omaž pločicama u tom, to se zove Low Fields tunel, kad se izađe u Leedsu sa železničke stanice, mora se proći kroz taj tunel da bi se došao do Elland Roada. Mislim, ništa posebno, tunel, ljudi se tu sakriju od kiše i od vetra kad dune, ali jako lep detalj. Gostujuća garnitura, omaž onim plavim Strongbow. Jako lep. 2000-ih, sećamo se. Istako bih treću garnituru, iako nije neka estetski sad, da kažemo, mešavina plave i žute boje. Oni su na svom sajtu objavili da ta treća garnitura predstavlja šalove navijača Leedsa koje oni vrte na stadionu. I čini mi se, ali nisam siguran da piše We Are Leeds. Mislim, to njima piše na šalovima obično, tako da istakao bih i tu treću garnituru, iako nije ono sad nešto za oko, nekako nije mi nekako fudbalski, da kažem, fudbalski rekvizit, ali vredno je pomena. Prema početku izlaganja, pretpostavljam, očekuješ borbu za opstanak? Da, očekujem njih. Burnley, Wolverhampton, dole, tako da... Dobro. Ništa, da se malo presimo u Nottingham, pre svega ekipa koju gotivimo zbog Blackija, Nottingham Forest. Da, što se tiče Nottingham Foresta, izuzetna ekipa, jako mi se sviđa to što radi Nuno Espirito Santo, strašan tim, mislim da mogu mnogo, a dresovi najlepši, apsolutno najlepši dresovi ove sezone, bez ikakve dileme za mene, i jedan i drugi koji smo do sada uspeli da vidimo, domaći dres, čak eto navijači Bayerna, recimo ne znam da li ste čuli, su čak za ovaj njihov sadašnji dres za ovu sezonu rekli da je očajan, a da su jako volili da imaju dresove Nottingham Foresta, jer je isti proizvođač, znači ima kragnu dres, crveni sa tankim belim linijama, izuzetan. I onda je bio dugo bez sponzora. Sponzora su nedavno objavili, a sponzor se uklopio fantastično. Znači, bukvalno dres broj 1, bez ikakve dileme. To je njihova ta Garibaldi crvena. I te su linije prvi put viđene na njihovom dresu u sezoni 81-82. A što se tiče gostujućeg, eto, svi su očekivali kakav će biti sad taj gostujući, a on je bio izuzetan, rame uz rame sa domaćim, i on je inspirisan rad po dresu je takav da je zapravo tu se nalazi industrija čipke u Nottinghamu i tu su detalji kao oni zapravo što su štrikale kao čipku naše bake. To je po celom dresu, izuzetan prelep dres stvarno. Sjajno. Što se tiče, mislim, predikcije da li mogu da ponove uspeh rezultata od prošle sezone? Mislim da, to je to. Tu je taj tim, možda još neka pojačanja, nešto se pominje da će biti sad nekih novih pojačanja, još mislim da to može. Europu, računaju, to biće. I to će biti, ali vidim ih definitivno u gornjem delu tabela tu bez dileme. Super. I za kraj, Pčelice, Brentford. Pčelice, Brentford, tim koji volimo zbog Dantane, ima Beumaj, da tako kažem. Brentford, opet da krenemo predikcija, meni, po nekom mom mišljenju, glavni kandidat možda za ispadanje. Ne sviđa mi se nikako ovaj tim, Igor Thiago je u napadu, neki dan su igrali pripremnu utakmicu, nije to ličilo ni na šta, od onog kora tima ostao Šade, ajde Kelleher im je došao, on će možda tu da pokrije gol,
ali ne možemo sad da se uzdamo u te neke igrače. Bar ja to tako vidim. Visa manje više na izlaznim vratima, ako ne ode, a vidim da mu se ide, da mu se ne ostaje u tom sistemu. Nema trenera više. Nema trenera. Doduše, trener je, mislim da ovaj Irat što je bio zamjenik Thomasu Franku Curtis, kako se već zaboravio sam, da će on da vodi ekipu. Nekako ulaze potpuno nespremno u Premier ligu. Bar ja to tako vidim, opet da se ogradim, to neko moje mišljenje, možda se tu nešto dešava iza kulisa što mi ne vidimo, ali ajde. Dresovi, opet kao što rekao, crveno-beli, ovo je 100 godina od uvođenja crveno-bele boje u Brentford. Ajde da kažem da mi se sviđaju. Što se tiče ove gostujuće, one smeđe zlatna, to je on u suštini slavi taj, da kažemo, simbol pčele. Ima čak, ja mislim, i uzorak tog krila. I ima čist logo pčele, čini mi se. I što se tiče treće verzije, to im je retro iz 1889. bukvalno ponovljen manje više dres i tako da... Interesantno je da im je od sad od ove sezone Homa sponsor. Jeste Homa, to sam zaboravio. Jeste Homa. Mislim, nemamo nijedan drugi dres Homin u Premier ligi, samo njih. Da. Dobro, ništa, bilo je ovo sjajno izlaganje svih 20 ekipa. Sad da mi rangirate jedan i drugi od 20. do prvog mesta po vama, vašem ukusu, kako biste rangirali od najgoreg do najboljeg? Aj ti Milja. Od najgoreg do najboljeg. Pa ja sam to manje više sam ja to ovde naveo. Ajde da krenemo najgori Wolverhampton, klasik mi je. Mislim, nemam ni jedan da izdvojim da mi je najgori, ali ajde nek bude Wolverhampton nek ide na poslednje. Pretposlednje mesto bih stavio, možda Bournemouth. Nije mi ni to, West Ham nek bude treći od ozdo. City nek bude četvrti. Nikola je baš pričao o Cityu. Ta munja, šta je već, to nije mi neka bude City četvrti od ozdo. Peti pod ozdo, ko bi mogao da mi bude peti? Ajde da ne bude baš da pratim ove svoje, peti. Ajde neka bude Palace, iako se razlikujemo one bele boje, ali ajde. Brighton šesti od ozdo. Tottenham domaći sedmi, iako sam spominjao onu crnu verziju, nju bih čisto da se ogradim da sedmi neka bude Tottenham, osmi neka bude Brentford, deveti od ozdo Everton, 10. Newcastle, 11. neka bude, Arsenal domaći, 12. neka bude United domaća verzija, 13. neka bude Burnley, iako sam rekao da su mi neki favoriti. 14. nek bude Liverpool, 15. Leeds, 16. Sunderland, 17. neka bude Villa. Ja sam još tu nekoga izostavio. Villa, 18. Arsenal treća verzija. 19. Forest, što je Nikola spomenuo, i neka bude na čelu Chelsea, najbolji. Madness Our House, ne znam da ste vidjeli film, najavu, mislim stvarno, meni fantastičan dres. Malo i srce, malo sam opet trudio se da budem objektivan, ali neka bude na prvom. Dobro. Tvoj izbor? Evo ovako, moj izbor, definitivno najružniji dres, definitivno ove sezone Brentfordu, po meni, Homa super, ali loše ovo. 19. mesto Wolvesi, vrlo slično kao kod Minje, 18. mesto Manchester City, rekao sam već otprilike zašto, 17. mesto Crystal Palace, ne sviđa mi se Macron šta radi kod njih, 16. mesto Everton, ne sviđa mi se to, taj pastelno žuti, ta neka plava, ne sviđa mi se sledeći je 15. mesto Burnley, isto ništa specijalno nije taj dres, sa tom, ima tu topografiju, ali ništa posebno, 14. mesto Brighton, ajde tu bližimo se nekoj sredini pa mi se možda malo više i dopadaju, zatim Newcastle, zatim na 12. mestu Leeds, neka sredina, Leeds, Tottenham
isto bih izdvojio taj crni definitivno. Zatim na 10. mestu neka zlatna sredina Liverpool. Zatim 9. mesto Sunderland i tu bih pohvalio Sunderland, Hummel radi dresove. Najviše detalja ima na Sunderlandovim dresovima, odnosno na Hummelovim dresovima, izuzetni i jako interesantno da oni svaki dres koji napravljen je od 8 flaša plastičnih, zato se zove Eco 8, zapravo ekološki su u pitanju dresovi. Onda imamo na 8. mestu Aston Villu, na 7. mestu Bournemouth, na 6. mestu Fulham, na 5. mestu Manchester United, na 4. mestu Arsenal i posljednja 3 meni najlepša West Ham, i to pričam o gostujućem, samo zbog gostujućeg, ta neka boja, prelep dres izuzetan. Zatim na 2. mestu Chelsea, ali samo zbog isto gostujućeg, to je taj beli sa mađarskom zastavom, izuzetno mi se sviđa, ne znam zašto, nemam nikakvu poveznicu osim te sa tim, ali dres kao dres upada u oči i rekao sam naravno Nottingham Forest broj 1. Ništa, hvala vam, momci. To je bilo predstavljanje dresova Premier Lige za ovu sezonu. U komentarima napišite vašu rang listu od najgoreg do najboljeg. Obavezno zapratite igračviše.rs na Instagramu, dres _za_SMS isto na Instagramu. Zapratite ih, podržite njihovu akciju, učestvujte u nagradnim igrama. I da još da napomenemo nešto novo u našoj kolekciji. Od danas je počela prodaja majica Zemlja košarke, koju možete naći na linku gde ćemo ispisati ovde u videu, a majica izgleda ovako, imate i crnu i belu opciju. I ništa, pišite nam, kažem, obavezno pišite komentare, vaše rangiranje, da vidimo da li vam je bilo dovoljno interesantno ovako nešto, kako bismo snimili i ostatak top 5 liga, najjačih liga na svetu. Hvala vam, lajkujte, zapratite i vidimo se u narednoj emisiji.